Danas je predstavljeno 100 novih autobusa na prirodni gas koji su danas stigli u pogon gradskog saobraćajnog preduzeća u Beogradu i koji će biti uključeni u sistem gradskog saobraćaja do kraja ove nedelje na najfrekventnijim linijama. Najstariji autobusi će biti povučeni koji nam neće biti potrebni ukoliko bude dovoljno, to je optimalan broj. Normalno, oni koji nisu previše stari će ostati. Ako se ne varam, 7,5 godina bi trebala nakon ovih 100 novih autobusa da nam bude starost voznog parka. Šabić je naveo da autobusi na gas predstavljaju rešenje zagađenja vazduha, a da je grad već poboljšao higijenu unutar vozila gradskog saobraćajnog preduzeća. U svetlu ove teme koja je stalno aktualna kada dođe zima, to je zagađenje gde ne postoji racionalno objašnjenje zašto se ono na taj način napravilo, ajde da pokušamo da mi uradimo sve što je do nas. Mislim da će ovih 100 autobusa koji su i samim tim što su na gas i ekološki i oni da smanje zagađenje u gradu. On je istakao da će se autobusi puniti na gasnim stanicama Kriogasa, dok će vozačima od januara plata iznositi 100.000 dinara. Pa ja mislim da smo s vozačima u redu za sada. Direktor će da me ispravi. Mislim da će od 1. januara njihova plata biti oko 100.000 dinara, kako smo i rekli, kako smo i najavili. E sada vidjet ćemo da će nam uslovi dozvoljavati da idemo dalje, da se povećavaju plate. Nije to, nažalost, dobra volja jaka. Odgovarajući na pitanje novinara, Šapić je izjavio da ne zna kakva je situacija sa trolejbusima i da u naredni plan poslovanja ulazi i 40 novih, ali ako bude bilo para.